Idemo ovdje, ovo je sad kran neki. Sa magnetom. Ovdje će biti problem da pronađemo trofej. Nije, evo ga, pronašli smo. Ok, sve samo ja magnetom trebam nešto da pokupim, vjerojatno oni auto i da stanemo tamo i poslije samo da padne na mene. Da, trebam ovaj auto da izguram. A ima i ovdje nešto, sad ćemo da imamo šta je tu. Aha, da je smrvi, okej. I sad sam mislio samo da me odveze do tamo, ali... Kako se, brate... Pušta ovo. Tu je vozilo, tu je sve, ali ja jednostavno... Ne znam kako da ga pomerim, kako da spustim ovaj kran malo. Čekajim da li ima nešto s ove strane ovdje. Ne ima. Gledam sve komande koje imaju, sad ćemo da vidimo. To je to sve od komandi što ima. Znači nema za spuštanje na tamo, već samo ovako. Ne razumem poentu krana ako ne mogu da ga... Čak vidite, nije ni lepo ni namešten. Nije na sredini. Koji trip.
Znači, uključen je magnet sada. Ja kad uđem u kola i dođem ovde, tu sam. Ali ne mogu više nigde da idem. Volan mi je jedina stvar koju mogu da radim ovde gore. I da skočim, naravno. A možda... Ček. Pa možda izađem tako nekako. Čekaj, sad ćemo da vidimo. Pomerim auto. Tako, aj sad u rekrc. I sad neću u rekrc da mi ide. E, dupalim metal. Magnet. Čuj mene, metal. Upalit ću i ovo. Idem brzo u auto. To je to! To je to! Mrtav sam. Provalio sam foru. Thank you! Idemo sljedeći. Znači imamo svuda smo pronašli trofeje. Idemo na 15 i ovo je kao neka veštica. Okej. Čekaj da vidimo prvo. Treba mi pilet, to je kokoška, zec, miš, kost, knjiga i to mi je death. Okej, znači miš mi je ovde. I moram nekako da ga onda natram da izađe. Neće. Okej. Zanimljivo. Okej, ovo bi trebalo bude kao kokoška, verovatno. Dobro. Aha, evo ga sir. Našli smo miša. Ups. To je kokoška i miš, okej. Verujem da možda mogu napolje da izađem. Ne. Može ovo da se pomeri barem. U, može. Super. To je to, izašli smo napolje. Tu mi je i zec, eno vidim ga. A evo mi ga i groblje. Sa kojeg verovatno trebam da uzmem, ali mi treba lopata. Kojeg trebam da uzmem. To je to. Evo, čekaj, jedno mi ga trofej. To je zec. Znači imam, to fali mi još kost, jer knjiga pretpostavljam da je ova što imamo tu. Knjigu, tako da... Hajde da vidim da bacim pogled, ko znam možda je negde drugde kost, nije baš na groblju.
Zapravo jeste ova lopata. Da, tu mi je lopata, kost uzimam sa groblja i to je to. Onda još knjigu ubacujemo i prelazimo. Mene zezate. Wow, nestala mi je lopata. Nestala mi je lopata, e. I to je ovdje nestala. Propala mi u zemlju. Wow, brate. Strašno. Okej, na brzinu ćemo sve ovo. Uzet ću zeca posle, ko zna gdje, moram da ga jurim onda. Sad ćemo da imamo sa lopatom odmah ovu kost da uzmemo. Imamo kost. Samo da vidim gdje je zec. Evo ga. Ajmo zeko, idemo da te skuvamo. Čudo što ne mogu na vrata da odem, ali ajde. E, sad ću da te lovim po kući. To, i ostala je još knjiga. To je to, prešli. Sa malim bugom koji je bio, ali ajde, nema veze. Okej, idemo dalje. 16. Okej, ovo je neki cirkus. Your points. Okej. Game start. Wow. Pet tiketa, okej, super. Imam pračku. Možemo ponovo da idemo ovdje. Okej, dobio sam tiket 100. Lol.
kao sam sad osvojio Tommy Gun. Znači sad treba da razvaljujem kada idem ovde. Dobio sam 5000 tiket. Super, meni treba 10000. Tako da idemo ponovo. Ću imati više od 80. Imaću. Još jedan tiket. Fuck. Još jedan tiket od 5000, sad imam bazuku. Jedan tiket samo. Ne znam gde ja na kraju trebam da idem. Čisto da uzem tiket i da ih ostavim ovde. Znate kako, u fazonu sam, ne znam gde tačno trebam da idem. Game station, okej. Ha, vidite, ima i ovde. Ima i ovdje iza. Evo mi ga trofej, lepo. Ali... Nije to to. Da, treba sam sebe da raznesem, verovatno. Pa da, treba sam sebe da raznesem.